We have main engine start, 4, 3, 2, 1, 0. Nakon nezamislive tragedije koja je pogodila vašu zemlju. Možda bi veličina države trebalo da se meri onim što njeni građani daju svetu. I onda, ako se desi da je neko od vas pomogao svetu da razume život i smrt i večnost. Da među vama ima onih koji su žrtvovali mnogo da bi osvojili sve. Onih koji iz malog mesta nespretnim korakom krenu u svet i postanu legende. Da nas zauvek podsjećaju da stojimo zbog svih onih koji su pali. Zbog vas koji verujete u nemoguće. Zbog vas koji svakoga dana nemoguće pretvarate u stvarnost. Da ne zaboravimo da kada se umire bajoneti, kada utihnu puške, svi verujemo u ono što ostaje, ono što sve nas čini ljudima. Vi ste svet.